On je mlad, uspešan, uporan i ogromna inspiracija za sve koji imaju tu čast i zadovoljstvo da ga upoznaju. Standardni je reprezentativac Paraolimpijskog plivačkog komiteta Srbije. Osvajač mnogobrojnih medalja sa svetskih i evropskih plivačkih takmičenja. Mladić izuzetne volje, snage i energije. Kaže da je u životu najvažnije pomerati sopstvene granice i da treba gađati mesec. Pa ako ga i ne pogodite, svakako ste među zvezdama. On je Nemanja Tadić, a mi smo sa njim proveli ceo dan. Ponekad se skupe ničim izazvani u jednome trenutku i urlik i muk dobiju me lako davno prošli dani peče vreme slušam taj huk ali ja sam samo jedno veliko dete kraljević i prosjak sve u isti mah mojim nebom još zmajevi lete U džepovima čuvam zlatni mesečev prah. Na Čajerskom smo u bazenu sa gostom domaćinom današnje emisije Ceo dan, Nemanjom Tadićem. Nemanja, dobar dan. Dobrodošao u emisiju. Bolje vas našao. Ovako, bazen je tvoje prirodno okruženje, reklo bi se. S obzirom na to da eto, poslednjih koliko godina si u vodi i pored vode. Tako je, apsolutno se slažem sa vama. Ja sam deo ovog bazena i ovaj bazen je deo mene, tako da apsolutno ste u pravu što se toga tiče. Ja se od 2009. godine bavim plivanjem. Prvi put cela priča je počela znači, u plivačkom akademskom klubu za osobe sa invaliditetom Delfin, koji je osnovan također 2009. godine. Krenuo sam da se bavim iz zdravstvenih razloga, znači zbog neke fizičke kondicije, Čuo sam da je plivanje dobro da poboljšava mentalni sklop i uopšte fizičku kondiciju i zdravstveno stanje, tako da sam krenuo iz tih nekih razloga tri puta nedeljno, po 45 minuta do sat vremena da se bavim rekreativno plivanjem, tako da cela priča je krenula tada, 2009. Da bi kasnije 2012. Krenuo se spremam za državno prvenstvo Srbije sa profesorom doktorom Markom Aleksandrovićem, profesoru na Fakultetu sporta i fizičkog vaspitanja. Tako da smo to dobro bili odradili i uzeli smo zlatnu medalju na 50 slobodno i srebrnu na 100 slobodno. I tako nekako kreće cela ta priča. To je bilo znači, tvoje prvo takmičenje i odmah medalje? Apsolutno, da, tako je bilo. I bila su čak i solidna vremena, tu sam se upoznao, tu su me zapravo videli ljudi iz Paraolimpijskog komiteta, to jest iz reprezentacije i tu sam im se svidao zato što sam bio mladi zbog svoje fizičke konstitucije. Tako da cela ta priča kreće znači, te 2012. malo ozbiljnije. Znači, imamo period 2009. do 2012. kada se bavim rekreativno i 2012. pa do sada, do ovog trenutka danas. Gde ste me videli, da se bavim profesionalno plivanjem, odnosno da to shvatam veoma ozbiljno i da se celog sebe dajem u to. Dobro, to je izuzetan put ka vrhu za samo 6 godina. Ti si u stvari te 2009. imao koliko 14 godina. Tako, ja sam... Jesi li kad si došao, da sam kažeš da si došao da se baviš rekreativno, ali je li ti padalo na pamet da bi možda mogao da budeš i profesionalni plivač i da neko ko učestvuje na takmičenjima, Ili od tada o tome nisi razmišljao? Pa tog trenutka mi to zaista nije padalo na pamet jer sam malo toga znao o sportu osoba sa invaliditetom jer u drugim zemljama je to malo drugačije. Osobe sa invaliditetom usmeravaju na sport, na zdrav život, dok kod nas je situacija malo složenija i malo drugačija. Mi nemamo tu razvijenu sociološku strukturu da odmah osobe sa invaliditetom kanališemo, tako da kažem, na sport. I na neki način života, već osobe sa invaliditetom u Srbiji nailaze na neku vrstu nerazumevanja, odnosno potrebno je sami da se izbore za neke, kao što je u mom primjeru, ja sam se sam izborio za to što sam došao na bazen, sam sam, naravno.
imao sam ludu sreću da da mi kaže profesor fizičkog da postoji klub za osobe sa invaliditetom, plivački klub Delfin, i onda sam ja sam tu krenuo da dolazim i sam da se kako da kažem, da se guram u to plivanje. Tako da je to razlog što sam uspio. Naravno, kasnije profesor Marko Aleksandrović je video potencijal i krenuo da me trenira. Tako da to je neka priča što se toga tiče, kako je sve to krenulo. Bro, to prvo takmičenje, to prva medalja, po čemu ćeš to da pamtiš? To je opet, tad si imao koliko, 17 godina? Pa da, to mi je, ja mislim, jedna od najdražih, ako ne i najdraža medalja, jer puno sam očekivao tog takmičenja, hoće li biti, neće da bude, hoće da bude, šta znam. I onda odjednom, sećam se tog takmičenja, otišli smo odavde iz Niša organizovano, ja i još 4 takmičara, došla je na red moja trka, ja sam skočio, krenuo da plivam, nisam gledao ni levo ni desno, to sećam se da sam se baš bio uplašio, baš je bila velika trema prisutna, i odjednom znam, hvatam se za cilj, odnosno ulazim u cilj, gledam sa strane i kažu mi Nemanja prvi si. Ja sad gledam šta se događa sad ovde, nisam mogao da verujem, mislio sam da su znali da sam ja pod velikim stresom i da su samo hteli da mi kažu prvi si, da ja ne bi doživio veliko razočaranje. Međutim, kad sam se okrenuo, video sam da polako ostali tek pristižu do cilja, tako da shvatio sam da se dogodilo nešto pozitivno. Nešto tako, veliko. Da, bio sam presrećan, to je blaga reč. I od tog trenutka kreće neka cela ta priča oko plivanja, krenuo sam da zaljubio, jednostavno od tog trenutka sam se zaljubio u plivanje. Uh-huh. Tako da od tad kreće ljubav između mene i plivanje. A dobro, sad, koliko je to medalje, koliko je to takmičenja od te 2012. do sada? Od 2012. pa ne znam tačan broj takmičenja, bilo ih je dosta. Grčka 2 puta, Švedska 2 puta, Nemačka, Češka. Pošto postao sam standardni reprezentativac Paralimpijskog komiteta, odnosno Paralimpijskog plivačkog komiteta, tako da cela ta priča sa plivanjem je uzela veći mah, znači krenuo sam stekao sam status reprezentativca i standardni sam deo reprezentacije, znači gde ide reprezentacija, tu sam ja sa njima, tako da imamo puno takmičenja, imamo jedno takmičenje u 3 mjeseca, obavezno, znači van naše zemlje. Također sam nastupam na mitinzima u apsolutnoj konkurenciji, odnosno na tim takmičenjima plivaju i osobe bez ikakvog invaliditeta. To su takmičenja kontrolnog tipa za mene, tako da, šta da kažem, stalno izlazim na takmičenja, stalno kontrolišem formu, trudim se i to je to. Najnoviji uspeh je Malme i 3 zlatne medalje. Tako je. Malmo Open je također jedno takmičenje koje mi je izuzetno drago, jer posle te 2011. posle tog takmičenja, 2013. februara mjeseca, ja sam prvi put nastupio van granica naše zemlje, upravo u Švedskoj. To je bilo 2013. godine. Tada sam uzeo 2 zlatne medalje, tada sam bio u juniorskoj konkurenciji, na 25 i 50 metara sam uzeo, znači, 2 zlatne medalje. Da bi sada, posle 2 godine, kao senior, uzeo 3 zlatne medalje u disciplinama 100 mešovito, 200 slobodno i 100 slobodno. Tako da, vratio sam se također na jedno mesto koje mi je drago i uspeo sam opet da dođem sa povoljnim utiscima i povoljnim stvarima odatle. Ti si, naravno, da tek je karijera pred tobom. Da, kad neko napravi takve uspehe na samom početku, onda se od njega mnogo i očekuje. Ja pretpostavljam da, naravno, i svi oko tebe očekuju od tebe, i ti sam od sebe očekuješ svaki put uspeh. Jel zna to nekada bude i opterećenje? Naravno, sama ta pomisao da sam taj pritisak koji dobijam, pošto su ljudi naviknuti na uspeh, ali nisu sva takmičenja ista i nije konkurencija uvek ista. Naravno da iz toga ne može da zavisi da li će uvek biti medalje ili neće. Tako da, meni je najbitnija stvar u plivanju kao individualnom sportu jeste ta da su vremena dobra uvek.
i da se vremena uvek pomeraju, to jest da opadaju. Tako da... Da pomeraš svoje granice u da, stvari. Da, naravno. Da se takmičim sam sa sobom. Upravo zbog toga su takmičenje kontrolnog tipa, da bi se spremio za jedno takmičenje, ciljno takmičenje takozvano, koje je obično krajem sezone. U mom slučaju ove sezone to su EVAS Games, to je svetsko prvenstvo za osobe s invaliditetom do 21 godine. Tako da je sve sad usmereno ka tom takmičenju. To je neki, znači, sad sekundarni cilj. Primarni cilj su Paralimpijske igre u Riju 2016. Naravno, digla se velika medijska prašina oko tih igara, to jest Paralimpijskih igara. Ne mogu da kažem da nisam pod pritiskom, jer ljudi očekuju da se to desi i onda ja sam... I sve su oči nekako uprte u tebe i onda to... Da, upravo tako. Tako da, ja obećavam da ću da dam sve od sebe, a šta će da bude, vidjet ćemo. Naravno, jel postoji neko dosadašnje takmičenje koje te, ne znam, nešto posebno namučilo ili negde gde, znaš, jel bi izdvojio nešto možda po težini, po nečemu što si ti lično doživao onako kao najteže? Apsolutno, postoje dva takmičenja koje su bila jako specifična. To su Evropske paralimpijske igre mladih, odnosno evropsko-juniorsko. U Brnu je bilo organizovano te 2013. juna meseca, čini mi se. To je još jedno takmičenje koje mogu reći slobodno da je bilo najbitnije i tu sam ostvario najbitniji uspeh, a to je bila bronzana medalja na 100 metara slobodnim stilom. Tako da to takmičenje također, to je kruna. To je kruna bila jednog napornog rada. Naravno, od tog trenutka krećemo još veći rad. Onda imam iza sebe također evropsko prvenstvo u Eindhovenu, seniorsko evropsko prvenstvo. Bili smo u Eindhovenu 10 dana. Znači, tu sam stekao velika iskustva. Upoznao starije plivače, video sam kako se to radi u inostranstvu, kako oni treniraju. Imao sam prilike da razmenim neke iskustva. Tako da, sa te strane, to su ta dva neka takmičenja, Evropske paralimpijske igre mladih i Evropsko prvenstvo. E sad, naši ljudi kad dobiju šansu da odu nešto u inostranstvo, da li da se oprobaju na nekom takmičenju, eto, čisto samo da vide, obično se strašno razočaraju. U smislu da se razočaraju odnosom tamo negde u belom svetu i odnosom kod nas. Tako da ljudi na zapadu obično imaju mnogo bolje uslove za treniranje, mnogo se više ulaže u njih. Kod nas je to uglavnom ustaje u svoje kljuse. Znači, koliko si uporan i koliko si talentovan, od tebe sve zavisi. Ti si imao prilike da uporediš, dakle, i verovatno si razmenjivao iskustva sa takmičarima, sa svojim kolegama. Kako oni treniraju, koliko se ulaže u sport, koliko se pažnje posvećuje i licima sa invaliditetom i normalno i svim ostalim takmičarima, a kod nas je to ipak malo drugačije, sve se svede na pojedinca. Upravo ste... Se razočaraš ponekad? Ili nemaš vremena za razočarenje? I nemam vremena za razočarenje, ali ja sam, znači, ne mogu ti uslovi toliko da doprinesu. Imamo, znači, bazen, tu je, imam trenera, znači, opet sam se izborio za neke, da kažemo, uslove. Znači, imam dobrog trenera, imam fine uslove, trening je dva puta dnevno, po dva sata, na online studijama sam, što znači da sam rasterećen, nemam obaveze da idem do fakulteta, da mi to oduzima dodatno vreme, već učim preko interneta, ali dobro, o tome ćemo kasnije. Tako da, jeste da se više ulaže u kolege iz inostranstva, jeste da oni dobiju više pažnje, više sredstava, ali nije ni sve u tome. Ja sam pobornik toga da je rad najbitnija, rezultati će kasnije dođu i sve ostalo će da dođe samim tim, kad rezultati budu bili dobri. Uplivanje osobe s invaliditetom, a i uplivanje uopšte nije toliko razvijeno, kako da kažem, kod nas. Ne ulažu se sredstva koliko bi trebala se ulažu, jer plivanje je jako specifičan sport, zahtjeva mnogo rada, mnogo truda i mislim da plivanje u Srbiji mnogo više zaslužuje mnogo veći status nego što je to sada, jer ipak trenirati dva puta dnevno po dva sata plus teretana, strogi režimi ishrane, korišćenje suplemenata je jako zahtjevno, tako da mislim da apsolutno plivanje u Srbiji nije na nivou na kom bi trebalo da bude, odnosno da se posvećuje veća pažnja. Jel se umoriš ponekad? Bez obzira, ja opet kažem, mlad si vrlo i na početku si te karijere, ali
prosto sve to deluje vrlo zahtevno. Ne samo fizički i kažeš i psihički pritisci znaju da budu veliki sa strane i od tebe samog. Jel se nekad umoriš ili nekad kažeš pa možda baš šta mi je ovo trebalo ili ne? Pa krize u sportu su česte i moguće, ali tu su sportski psiholozi, znači meni je obezbeđen sportski psiholog sa Fakulteta sporta, Petar Mitić, tako da sa njim često vodim razgovore, naravno uvek dođe do nekog zasićenja, do nekog problema, do nekog zida i onda uz pomoć psihologa pokušamo da pomerimo te granice, da preskočimo taj zid i da vidimo zbog šta je uzrok tog problema, tako da da uvek, naravno, dešavaju se krize, ali te krize uz pomoć psihologa traje kratko i uvek uspem da je prevaziđem i da se vratim na stari put, odnosno na prav put gde sam krenuo. Naravno, tu je i trener je dobar psiholog, često razgovara sa mnom, jer ipak, kao što već rekoh, dva puta dnevno, ipak plivanje iziskuje 5 do 6 sati dnevno i onda ti staneš i razmisliš, jel, odričeš se mnogo čega drugog. Je li to realno da to bude tako? I onda odjednom tu je fakultet, obaveze, spremanje ispita i to zahteva znači nekih 2 sata, 2,5, 3 dnevno. Kad se približi ispit, ni rok još više vremena, tako da šta znam, dođe naravno da svi imamo svoje krize, ne samo sportisti, nego i ljudi koji nemaju, kako da kažem, koji nemaju toliki broj obaveza. I onda, naravno, ali mora biti čovjek jak i mora da veruje u sebe i da sve to mora da prevaziđe i da veruje bolje sutra, da dolaze bolji dani, tako da ja sam apsolutno pobornik toga, verujem čvrsto u to da će svaki trud da se isplati na bilo koji način, tako da eto, prevazilazim sve što može da me spute. Sigurno si svestan kolike si ti inspiracija ljudima oko sebe. Prosto nekako živimo u vremenu kada su neke vrednosti, u stvari gotovo sve vrednosti, malo pomerene. Pa onda volimo da pričamo ili pričamo, možda i ne volimo, ali pričamo kako su nam mladi ljudi nemotivisani, kako imamo generacije apatičnih mladih ljudi, kako ih ništa ne interesuje osim, ne znam, možda tog nekog virtualnog sveta, društvenih mreža. A ti si neko ko dokazuje upravo suprotno. I to jeste, pretpostavljam, s jedne strane velika odgovornost. Jer ti gde god izađeš i gde god se pojaviš, ti si Nemanja Tadić i ti predstavljaš i sport u Nišu, i plivanje, i sebe, i porodicu, i školu, i klub. I jednostavno možda i nemaš tu mogućnost da se baš opustiš kod tvoji drugari. Da izađeš pa da se napiješ, jer onda će svi da kažu, čekaj, to je Nemanja. Apsolutno jeste, to je apsolutno tačno. Svi sada kad, naravno, dođe letnja pauza i onda trebaš da izađeš i svi kada te vide, kažu, o, pa gde si ti sportista, to je onako malo na neki način, kako da kažem, šala na moj račun, jer naravno, sportisti treba da budu u krevet do 10, pola 11 eventualno i da vode neki zdrav život, ali kada dođe pauza, naravno, svaki mladi čovjek treba da izađe i da se opusti na neki način. Tako da tokom sezone se vodi disciplinovani način života, leže se na vreme, strogi režimi ishrane, tako da, a što se tiče inspiracije, hvala vam na tako lepim rečima, ali šta znam, ja sebe doživljam na neki drugi način, ne gledam sebe kao inspiraciju za druge, možda to i jesam, ne kažem da nisam, ali ja sebe gledam da poravnam sa ostalima, znači nisam ja ništa iznad njih, niti ispod, tako da apsolutno želim da se svrstam u red sa svima njima, odnosno, šta vam kažem, nisam ja jedina osoba sa invaliditetom u Nišu, jeste da sam uspeo da stignem do nekog nivoa i da se izborim za neki, kako da kažem, specifičan status u društvu, ali nisam jedini. Ima puno osoba sa invaliditetom, ali koji, nažalost, upravo zbog tih nekih, zbog ove sociološke sredine, nisu najspremniji da dođu na bazen, da odu u teretanu, da izađu uveče u grad, šta znam. Postoje tu veliki problemi koji, nažalost, mnoge osobe sa invaliditetom u Nišu i uopšte u Srbiji nisu i ne uspevaju da prevaziđu, što je meni iskreno žao. Jer ja znam kroz šta sam sve prošao dok sam došao ovdje gde sam.
Tako da potrebna je ogromna volja, mnogo odricanje, mnogo gutanje knedli, mnogo čudnih pogleda, šta znam, to je tako i to će da bude tako još dugi niz godina sa moje tačke gledišta. Dok u inostranstvu to puno drugačije se sagledaju osobe sa invaliditetom kao šta znam ovde kad vide osobu sa invaliditetom jao nešto, dok ti se ne izboriš za taj status da budeš vrhunski sportista, student, da neki način da pokažeš ljudima koliko vrediš i koliko možeš, tako da to je nažalost tako kod nas. Dok ne dostigneš neke, kako kažem, neke visine, to jest neki vrh u bilo čemu, gledaju te mnogo drugačije. Pa mi dođe makar dan, jedan ceo dan s nekim dragim da podelim, da poletim kao onaj ludi Petar Pan, makar dan, jedan ceo dan. Jeste, na ovo je i Nemanjin trener, Marko Đurović. Mnogi će reći jedan od zaslužnih za Nemanjine uspehe si ti svakako. Nemanja je sam po sebi veoma uporan i neverovatan momak, a koliko je bilo i koliko je uopšte teško raditi sa njim i koliko je drugačije raditi sa licima sa invaliditetom, zahtevnije, teže, pa, ili tako, se jeste, ne pravi tako? Jeste, malo je zahtevnije u smislu zato što su to opet osobe koje imaju neki fizički problem i jednostavno to nikako ne smije da dođe u kontakt sa mnom ili sa njim u toku treninga. Tako da imamo skroz profesionalni odnos, znači nema razlike između rada sa ostalim plivačima i sa Nemanjom. Tako da je Nemanja čak i u grupi mojih plivača, mojih kadeta sa kojima zajedno obavlja treninge. Koliko si dugo ti njegov trener? Pa od nedavno, četiri mjeseca smo mi zajedno, odnosno zajedno radimo treninge, s tim što ja već 8 godina radim ovaj posao. Kako je došlo do saradnje, kako ste se povezali? Pa prepoznali smo svi Nemanjin talenat, odnosno to je već krenulo još od selektora Maleševića, pa smo on i ja stupili u kontakt i počeli, eto da kažem, neku ozbiljniju priču i neke ozbiljnije planove sa Nemanjom. Dobro, javnost zna ili manje zna. Čuli su za njega, on prosto se izdvojio, dakle, od plejade niških sportista, ali ono što je njegova glavna karakteristika je, ja mislim, ta upornost neverovatna i ta spremnost da živi kao sav normalan svet, da jednostavno ga invaliditet ne omete u onome što su njegovi snovi i njegove želje. Tako je, Nemanja je veoma uporan dečko i ja se nadam da će ta upornost na kraju i doneti nama zajedno rezultate. Što se tiče samog pristupa treninzima, to je na maksimalnom nivou. Ja sam veoma zadovoljan što se toga tiče, jer jednostavno tako možemo da dođemo do onih potrebnih stvari, odnosno do najboljih rezultata, jedino ukoliko je on uporan i ukoliko je on istran u tome što radi. Jasno, ono mi mislim i velika inspiracija, ne samo ljudima sa invaliditetom, uopšte svima onima koji čuju za njega i koji ga vide. Jer pokazuje da koliki god bio naš problem, ne postoji problem koji je nemoguće prevazići samo ukoliko verujete u sebe i ukoliko ste uporni. Tako je, Nemanja je čist primjer svega toga. Inače, u ovoj godini, odnosno 2015. ciljno takmičenje nam je svetsko juniorsko prvenstvo koje će biti u Holandiji jula meseca. Tako da do tog takmičenja imat ćemo još dva međunarodna mitinga, jedan u Grškoj i jedan u Rijeci, odnosno u Hrvatskoj. Tako da vidjet ćemo što se tiče parametra, odnosno da li smo na pravom putu za Holandiju. Ti rezultati moraju biti uvek, što se kaže, updateovani, odnosno ja moram da pratim i sve te trendove, zato što opet ja sam nov u svemu ovome i sama tehnika plivača sa invaliditetom je malo drugačija od druge tehnike, odnosno tehnika mora biti prilagođena njegovim uslovima, odnosno njegovom hendikepu, tako da naravno ja moram da pratim njegovu klasu plivača sa svetskog vrha kako bih mogao, eto, možda da implementiram nešto u naš rad, odnosno u njegovu tehniku. Dobro, sad ja znam da je uvek nezahvalno davati prognoze, ali kakve su nam šanse? Pa iskreno, mi za sad imamo neka ciljna vremena koja moramo dostići, tako da još uvek nismo zacrtali rezultate, odnosno plasmane na takmičenju, nego još uvek ove sezone su nam bitna vremena kako bih mogli da se približimo što više normi za paraolimpijadno, odnosno za Rio sljedeće godine.
badabadam, badam pam pam, badabadabadam, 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 badam pam pam, badabadabadam. Video sam svet, baš sa svake strane, probao sam sve, i žegu, i stud, nekad bio vuk, nekad malo lane, ali ko sam ja, da o tom dajem sud. Evo smo na Univerzitetu Metropolitan, ja sam korisnik stipendije besplatno školovanje za sve 4 godine. Kada sam završio srednju školu u Nišu, završio sam smer finansijskog tehničara, dvoumio sam se da li da idem na fakultet zbog svih obaveza oko sporta, pošto plivanje iziskuje veliki broj radnih sati nedeljno, a tradicionalna nastava takođe iziskuje veliki broj radnih sati. Razmišljao sam se na koju stranu bi mogao da krenem, ili fakultet ili sport. Ali međutim, šta se tu dogodilo? Igrom slučaja naišao sam na štand Metropolitana u centru grada sa svojim prijateljem i bivšim trenerom Vladimirom Bajinem. Prišli smo štandu, pitali o čemu se tu radi, na koji način mogu da budem stipendiran, i onda smo odlučili da napravimo moj CV. Skupio sam neke preporuke, došao na fakultet, predao sam taj CV. Taj CV je pročitao rektor Dragan Domazet i odlučio je da mi da stipendiju, kao što već rekoh, besplatno školovanje u naredne 4 godine na online studijama, što je za mene jackpot, jer nemam nikakve veze sa tradicionalnom nastavom. Aha. Odnosno mogu da studiram na daljinu i kada sam u inostranstvu i kada sam u zemlji ili bilo gde. Dovoljno da imam internet, odnosno internet konekciju, i mogu uvek da uđem na svoj web mail, pogledam da li ima neke pošte, šta znam, ako sam polagao ispit, da li je ispit položen ili nije, ili oko domaćih zadataka. Tako da rešavam preispitne obaveze kod kuće, dolazim samo ovde na ispit. Dao sam jedan ispit sa ocenom 8, sad za april spremam 4 ispita, ukupno u semestru imam 10 ispita, u školskoj godini imam 10 ispita, nadam se da će sve to ići kako treba. Puno se trudim, tako da vidjet ćemo. Dobro, a zašto marketing, zašto ne management u sportu? Ne znam, prosto logično nekako kao neko ko je u sportu sve vreme. Si htio malo imaš šire mogućnosti? To je dobro pitanje, ali ja želim više da se kanališem na širi spektar mogućnosti, a ne samo da budem fokusiran na sport, jer imam nešto u planu da završim kasnije i strukovne studije na fakultetu sporta, tako da marketing kao marketing mi se jako svideo, jer nekako mislim da imam talenta i da mogu da na tom prostoru širim svoje znanje i svoje mogućnosti i sposobnosti. Dobro, lepo i neuobičajeno, jel? Kad već pričamo o tome kako smo mi vrlo vrlo strogi prema mladim ljudima, pa kažemo kako su apatični i bezvoljni, ovakvi onako, i nemaju snage ni energije, ni želje da probaju nešto šire, i očigledno si neko ko pobija tu tvrdnju. Jesi li razmišljala, dobro, sad ovo jesu sve planovi, ali jesi li razmišljala šta posle te takmičarske karijere? Pa planiram da se bavim takmičarski, odnosno profesionalno plivanje do 2024. godine, do olimpijskih igara, ne znam još uvek gde će da se održe. Pa posle ćemo da vidimo, nadam se da ću do tada da imam diplomu menadžera, i onda ćemo da vidimo kako ćemo, šta ćemo i gde ćemo. Tako da, to su moji planovi za sada, tako da ćemo da vidimo. Dobro, lepi ti planovi, ja nešto. Ili ćemo plivanje, ili ćemo management, ili ćemo neki trenerski posao, vidjet ćemo šta ćemo i kako ćemo. Prvo, očigledno je važno. Tebi je važno, a i generalno je važno u životu da čovjek ima više opcija, a da bi mogao da imaš više opcija, moraš da budeš svestran i da se onako, da se ne profilišeš usko, samo na jednu stranu. To je očigledno i tvoj plan. Upravo tako, to je najbitnije, ali više opcije iziskuje i više vremena, tako da opet da ponovim, u velikom sam vremenskom cajpnutu, tako da to sve iziskuje, ta dva plana,
to jest plivanje i studije na kojima sam iziskuju veliki broj vremena, odnosno radnih sati, tako da dosta sebe ulažem na to. Recimo, ja sam mogao da izaberem jedan put, odnosno taj je, recimo da to bude samo plivanje, da imam više vremena za odmor, za neke druge stvari, šta znam, ali ja sam odlučio da sebe dam i što se kaže, da nauku, tako da vidjet ćemo kako ćemo sve to da iskomisimo. Sada imam volje, volja mi ne manjka, motivisan sam jer, kao što rekoh, verujem u bolje sutra, verujem da će sve to na neki način da se isplati, tako da ćemo da vidimo. Dobro, mnogi mladi ljudi prave planove da što pre odu iz zemlje. Jel ti razmišljaš na tu stranu, ne? Ne, meni je najlepše u našoj zemlji jer vidio sam puno, preputovao sam skoro celu Evropu, tako da meni se najviše sviđa naša zemlja, odnosno najviše mi se sviđa moj grad Niš, tako da meni je najbitnije da sam ovde sa svojima, to jest među svojima, tako da ja uopšte ne planiram da idem bilo gde vani, već planiram da se snađem ovde. Dobro, ja nešto upoznavši te sve nešto i verujem da ćeš da se snađeš. Pa hvala vam. Sa nama Tijana Stanković, marketing, Metropolitan univerziteta. Nemanja je student prve godine na biznis i marketingu i on je ove godine, odnosno prethodne godine, 2014-15. Dobio specijalnu stipendiju rektora, profesora doktora Dragana Domazeta za besplatno školovanje za sve 4 godine studija kod nas na univerzitetu. Inače, kao društveno odgovorna institucija, Metropolitan ima dobar program za stipendiranje osoba s invaliditetom i ovo je jedan od delova tog programa koji primenjujemo kod nas. Mi smo jedan od prvih univerziteta i fakulteta u Srbiji koji je akreditovao online studije. I s obzirom da je aktivan sportista, on je kod nas na online studijama. Sva predavanja, sve vežbe prati putem interneta, radove predaje profesorima u određenim trenucima kad ih završi pred ispit. Sad mu se pojavljaju kod nas na ispitima. I? Položio je principe marketinga sa osmicom i za april sprema 4 ispita. Eto, kao stručnjak za marketing, možete da vam kažete, hoće li biti dobar marketing menadžer od njega? Deluje da hoće, jer kad je pričao o emisiji, znači tačno je znao šta treba sve da se odradi, kako to da uklopi i sve ostalo, i setio se da dođe i na svoj fakultet da, kako se zove, da kaže nešto o svom matičnom fakultetu. Dobro, tako da će biti od njega marketing menadžer dobar. Pošto se samog univerziteta tiče, vi inače ste se odlučili za studijske programe koji su negde budućnost, negde prosto nove tehnologije, komunikacije, to su sve smerovi koji su, ajde da kažem, primenjeni u novije vreme. Tako je, i koji su najviše traženi u posljednje vreme. Mi imamo 3 fakulteta, Fakultet za informacijone tehnologije, među kojima softversko inženjerstvo, klasične informacijone tehnologije, razvoj videoigara, informacijone sistemi, sve ono što je traženo u današnje vreme. Na menadžmentu imamo biznis i marketing, menadžment u sportu i inženjerski menadžment, i na dizajnu grafički dizajn, dizajn interaktivnih medija, modni dizajn. Sve ono što je u stvari potrebno i ono što se najviše traži u posljednje vreme i gde je posao mnogo dostupniji nego, recimo, na nekim drugim smerovima. Imate li još studenta sa invaliditetom koji su na stipendiji, koji su poput Nemanje, tako na online studijama? Pre 3 godine smo upisali 2 devojke na grafički dizajn jer su se one opredelile za tako nešto i dosta im je lako da savladaju gradivo putem interneta. A ove godine je Nemanja jedan od stipendista na biznis i marketingu i imamo još jednog studenta na biznis i marketingu. Pa mi dođe makar dan, jedan ceo dan, s nekim dragim da podelim. Da poletim kao onaj ludi Petar Pan, makar dan, jedan ceo dan. Selo smo Čokot u kući gosta domaćina današnje emisije Ceo dan, Nemanje Tadića.
ovo je mesto gde si ti porasao, odakle je krenuo tvoj životni put, ajde to tako da kažemo, tako tvoja porodična kuća i tvoje rodno selo. Apsolutno jeste, ovo je mesto gde se najlepše sećam, to jest Čokut uopšteno je mesto za koje sam ja vezan i gde žive meni dragi ljudi, ljudi kojima sam ja drag, tako da to je jednostavno mesto koje će, u kome ću uvek da se osjećam najlepše jednostavno, tako da to je. Dobro, ti si, ali i kada si počinjao svoju plivačku karijeru i svoje prve te plivačke treninge, odavde si morao da putuješ, pa je to bilo poprilično. I samo po sebi i to bilo zadivljujuće, s koliko strpljenja, s koliko upornosti si ti putovao, nije to ni blizu, a svakoga dana, pa treninzi, pa... Upravo tako, svakoga dana je bila je škola, tada sam još išao u srednju školu. Svakoga dana sam putovao dva puta do Niša i nazad, to ne bi bio problem da mi imamo redovnu liniju ovde pored naše školske autobuske stanice, ali mi imamo tu autobuse na sat vremena i jednostavno morao sam da se uklapam ili da idem pešaka do Novog Sela, odakle imaju busevi na 10 minuta, tako da jednostavno taj raspored autobusa mi nije baš odgovarao, tako da sam morao prošle godine da uzmem stan u Nišu i da krenem da živim samostalno, odnosno da živim tamo da bih mogao da postignem dva treninga dnevno. Naravno, tim uslovima nisam mogao da treniram dva puta dnevno jer je bila i škola, ali sada su se stekli neki drugačiji uslovi, tako da sad uspevam da postignem sve na najbolji način. Dobro, kako si se privikao na samostalni život, s obzirom da, mislim, pomeraš se iz poznatog i dragog okruženja, nema mame, tate, brata, sve moraš sam? Pa, šta vam kažem, u početku je bilo teško, ali vremenom se čovek, kao studentski centar mi izašao u susret jer mi su mi omogućili besplatno korišćenje menze. Što mi dosta pomaže jer ipak ništa ne može da zameni domaću kuvanu hranu, znači pogotovo za ljude koji se bave sportom. Tako da mi oni izlaze što se toga tiče u susret i mogu da kažem da mi to dosta olakšava celu situaciju. Tako da nije toliko teško, donekle jeste, ali dobro. Ja volim taj način života, volim plivanje, volim sve to, tako da mi ne predstavlja neki veliki problem. To jeste mali problem, jeste malo čudno, jeste malo, jeste da sam mlad za još tako nešto, ali dobro, držim se. Pa dobro, svakom je, kad odeš od kuće, koliko god godina da imaš i u kakvoj god da si situaciji, to je već samo po sebi onako jedna drastična promjena i jedan pokazatelj odrastanja koje nije baš uvek prijetno. Koliko god mi želeli svi da budemo odrasli i da se sklonimo od kuće i da živimo samostalno, ipak roditeljski dom je nešto što ništa ne može da zameni. Apsolutno se slažem sa vama što se toga tiče, znači kao što već rekao, evo da kažem još jednom, znači stvarno nije jednostavno, ali dobro, Bože moj, tu je blizu Niš, to jest Čokut je deo Niša naravno, ali bulevar, odnosno gde sad iznajemljam garsonjeru, tu je blizu je, tako da kad god želim ja dođem, znači nije to nešto da je, nije neka velika kilometraža u pitanju, ja sam za 40 minuta mogu da budem kući ako to poželim, tako da to je to. Tako da se tako nadomesti, da, kad te uhvati nostalgija za kućom i za Čokotom, eto tebe ovde. Da, naravno. Prilično brzo. Dobro, koliko si godina imao kada si se razboleo i kada je došlo do niza operacija, dakle, amputacije? Ovako, ja sam imao 7 godina kada sam primetio bol u potkolenici leve noge. To je u početku bilo, nije bilo toliko strašno, znači to nije bio neki netrpeljiv bol, pa sam mislio da je, pošto sam bio nestrašno dete, da to nije neki problem, šta znam, ni roditelji to nisu shvatali toliko strašno, jer ipak deca su nestašna, nemirna, trče, igraju se
I onda je mene sve počelo više i više da boli, da bi jednog trenutka tu dole na stepeništu napravio jedan korak koji je bio verovatno malo nezgodan, ne znam ja, da bi se tada, da, tada do, to su bili znači moji posljednji koraci, tada više nisam, od tog trenutka nisam više mogao da, da stanem na levu nogu. Nakon toga su i roditelji shvatili da je situacija alarmantna, onda smo otišli do, do kliničkog centra, tu su odrađene neke ispitivanja, onda sam poslat u Beograd, usledila je jedna amputacija pod kolena da bi se nakon toga vratila bolest posle neko vreme, pa onda još jedna natkolena amputacija, pa onda pošto je to, pošto često metastazira na plućima moja bolest, to je osteosarkom, pojavilo se i na plućima, pa onda su tu bile još neke operacije na VMA. Tako da to je neki 3-0 put. Posle toga je, su sledile 24 hemoterapije kao, jer se tako leči rak u svetu putem hemoterapija i zračenjem. Primio sam 24, što je, čini mi se, rekordan broj. Mislim, ne znam da li je neko, neko više od toga primio. Nisam siguran, verovatno možda i jeste, ali mislim da koliko me god sam spomenuo tu cifru 24 hemoterapije, svi su se začudili kao wow, šta, šta, šta se događa, kako, kako to. Tako da, posle svega toga sam krenuo normalno u školu, normalno sam krenuo da, da učim, da, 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 da igram, da, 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 da se igram sa drugom decom, da se družim, da, da sklapam prijateljstva, tako da, što se toga tiče, to se sve završilo na najbolji mogući način, mislim, koji je mogao, tako da, da ja sam zadovoljan situacijom u kojoj se trenutno nalazim, jer moglo je da bude mnogo gore, tako da to je to sa moje tačke gledišta. Jasno, ali eto, i danas si na bazenu pomenuo da smo mi, naša socijalna svest nije baš na nekom zavidnom nivou, da smo mi, mi smo inače društvo koje sklono tome da osuđuje nešto što ne razume ili nešto što im je drugačije ili nešto što se razlikuje. Da si pomenula i neke čudne poglede, neke knedle koje si morao da progutaš. Koliko ti, mali si bio, ali opet pretpostavljam da pamtiš i taj period, je li bilo, bilo teško nositi se sa predrasudama? Jer mi koliko god želi da mislimo da smo društvo otvoreno, ipak nismo. Možda se sada stvari malo menjaju, ali... Apsolutno, to je tačno. Znači, imamo period kada dođemo u osnovnu školu, pa period kada dođemo u srednju školu, pa period kad krenemo na fakultet, to su sve različiti ljudi koji različito shvataju, poznajemo veliki broj ljudi, ali nekako ja sam uspio sa svim tim da se izborim, jer mene sada većina ljudi zna u gradu, jer sam uspio da, da kroz plivanje steknem neki status u društvu, što je mnogo bitno, ali ostale osobe s invaliditetom nemaju tu sreću, nažalost, neke nemaju, neke imaju, naravno, da se, da se socijalizuju na najbolji mogući način, tako da, da bih hteo da apelujem na njih da, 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 da krenu u neke normalne društve tokove, da, da, kako da kažem, da, da, da uspe da, da budu iznad situacije, normalno, svi mi nailazimo na neke, na neke stvari koje su za nas normalne, a za nekog drugog nenormalne. Tako da, da moramo da budemo jaki, da se izborimo sa tim i da zajednički osobe sa invaliditetom u Srbiji, u Nišu, da dignu svest o osobama sa, sa invaliditetom uopšteno. Tako da to je neka moja vizija, da, da, da to nikad neće moći da se podigne na neki najviši nivo i da to bude... recimo da se skroz poistovetimo sa osobama koje nemaju nikakav hendikep, ali možemo da smanjimo te predrasude i te neke, neke, neke neprijatne situacije kroz koje osobe sa invaliditetom prolaze. Tako. Koje tebi, tebi porodica bila najveća podrška uvek, jel? Pa jeste, ja sam, potičem iz skromne porodice, znači stekao sam solidno vaspitanje. Od malih nogu sam učen kako trebam da se ponašam, da, da, će da, da ću u životu da nailazim na različite situacije, bez obzira na to što, što imam invaliditet. Tako vaspitavaju mog brata, znači da su situacije u životu različite i da može svašta da, da, da snađe čoveka. Tako da, ali uglavnom,
Zaključak je da čovjek treba da bude jak i da ne smije da se preda bez obzira na sve. Tako da ja sam pošao sa tim nekim vaspitanjem i sa tim nečim urođenim u sebi. Dok drugi, imao sam prilike da se sretam sa razno raznim osobama s invaliditetom, oni su zavisni puno od roditelja, ne mogu da se odvoje od svojih roditelja, šta znam. Bukvalno, evo, glupo ću malo da se izrazim, ali ljudi prave osobu s invaliditetom većim invalidima nego što jesu. Znači, ovo je možda malo gruba rečenica, ali to jeste tako, nažalost. Da, ti si danas rekao da ne smatraš sebe višim od drugih, ali da jednostavno želiš da dokažeš da si ravnopravan. Ti sad, s druge strane, kada eto, te ljudi slušaju, sigurna sam, i vide, ne mogu u tebi da gledaju zaista nekog ravnopravnog, istog. Ti jesi nešto više i to je nešto što čega su ljudi svesni. A upravo to što tebe čini višim i većim možda od većine je ta snaga i ta energija i ta borba i ta rešenost da ti budeš najbolji što možeš i da daš sve od sebe. I zato sam danas i rekla da si jedna velika inspiracija. Mislim, prosto, ne znam, ljudi sa mnogo manje problema. Ne znam, ja sebe tako iskreno doživljavam kao nečiju inspiraciju, kao nekog, šta znam, idola ili nešto slično, kao što sam imao prilike da čujem na razno raznim televizijama da me pitaju. Ja tako sebe iskreno ne doživljavam, ja sam normalan, to jest ja se poistovećujem sa ostalima. To je moje ubeđenje da niko ne može da bude bolji od mene, niti ja mogu da budem bolji od nekog drugog. I to je neko moje razmišljenje. Znači, svi smo isti, samo je pitanje ko je spreman da uloži napore i trud da stigne do nekle, ako nije. To je moja neka vizija, to je moje razmišljenje. A jesi primetio da su ljudi promenili prema tebi, ili su promenili neki ljudi kada si počeo da osvajaš medalje, da nižeš uspehe, da postaješ i medijski poznat i šire van grada i van zemlje, jer su se drugačije postavili prema tebi? Ne mislim tvoji najbliži, već šire okoline. Pa ne najbliži, ili šire okoline krenula drugačije da se ophodi prema tebi, jer drugačije kad te znaju kao osobu sa invaliditetom, drugačije kad krenu da te gledaju kroz sport. Ti se drugačije osjećaš, tebi raste samopouzdanje, krećeš da budeš psihološki jači, s tim sport te čini fizički jačim, i onda dođeš na neki stadijum da ti shvatiš da si ti u stvari uspeo u tome što si zacrtao, to jest da dođeš do nekog nivoa, da izrasteš u nešto i da težiš ka nečemu, da imaš cilj, jer je bitno u životu, po meni, da neko ima cilj, to jest da postavi cilj, odnosno da gađa gore mesec, pa ako promaši, on je među zvezdama, to sam negdje pročitao, tako da mi se to dopalo i to je moja neka verzija, ne znam, imam put i težim ka tome, pa dokle stignem, stigo sam i to je to. Da, sad slušam te, čitavog dana te slušam sa tom vizijom tvojom i pitam, jer znam da će se pitati ljudi opet odakle tolika snaga i energija, ali je to nešto urođeno, je li to stečeno vaspitanjem, je li to naučeno? Kako? Pa ima svega pomalo, svega sigurno. Pomalo. Dobro vaspitanje, onda neke urođene osobine, tako da... Šta znam, ne mogu puno da vam kažem o tome, jednostavno imam tu energiju, znam da sam dosta toga preživio u životu, znam da su mnoge stvari za mene, znam da je moglo da bude mnogo gore, tako da cenim život, volim život i tako da želim da ga proživim na pravi način, a ne na neki, da ga protraćim na neke bezvezne stvari, tako da to je moja neka vizija. To. Da, kažu, postoji ona izreka, jel, kad već citiramo izreke, da onaj ko hoće, on nađe način, onaj ko neće, nađe opravdanje i nađe izgovor. Očigledno si ti našao i način i mogućnost kako da sebe izraziš na najbolji mogući, opet na najbolji mogući način. A pričali smo danas i o planovima, pa sad... Širok je put pred tobom i dugačak je put pred tobom i tako i treba da bude, ne treba se nešto usko profilisati, ali sigurna sam da kao i svi ostali, u ostalom maštaš o nekim medaljama, prvenstvima, olimpijadama, o nečemu što si možda u sportskom smislu zacrtao sebi. Jel imaš to da zacrtaš sebi i kažeš, rekao si, do 2024. ću se takmičiti, do tada imam cilj da osvojim šta? Sve što može da se osvoji.
Pa ne, bukvalno sve što može, o tome ja ne mogu da pričam, ali da tad planiram da budem u plivanju, da odem na recimo dve paralimpijade, što bi bilo super, možda čak i tri, vidjet ćemo. Imam neka ciljna takmičenja na kojima bi mogao da neke realne mogućnosti. Ja gledam sve prema realnim mogućnostima, ne mogu ja sada da kažem da ću da budem u Riju, da ću da uzem zlatnu medalju kad je to skroz nerealno. Ne kažem ja da nešto ne može se desi, ali mislim da je trenutno nerealno očekivati, to sam rekao ovako, bez veze, da očekivati medalju na olimpijskim igrama u Riju. Ja sam pre svega realan, tako ja bih voleo da nekad uzem medalju na olimpijskim igrama, ali to nije samo do mene i nije samo, jer ja sam krenuo kao malo stari da se bavim plivanjem, da je to bilo kad je trebalo da bude, ja bih verovatno to bi bilo apsolutno realno, tako da vidjet ćemo kako će sve to da se odvija. Ne mogu ja ništa sada da pričam unaprijed. Ja ću da se trudim, naravno, da dajem sve od sebe. Naravno, to su neke objektivne okolnosti. Ja sam te pitala za tvoje želje. Mislim, normalno je svaki sportista sanja o medaljama. Realno, to su EVAS Games. To su EVAS Games i trudit ću se da tu uzem medalju, što bi bilo veliki uspeh. E, posle toga ću da se trudim da napadnem normu za Rio što bolje. E, posle toga za dalje ćemo da vidimo. Dobro, skroman u očekivanjima, realan u mogućnostima, a opet tako, ne znam, nadrealno čini mi se jak za ove naše prostore. Ja sam te sad silno nešto nahvalila, ali dobro, to jeste tako. Ja opet kažem, u vremenu današnjem u kome generalno osjećanje apatija negde, svi nekako, ljudi sa mnogo manjim problemima, manjim zdravstvenim problemima, sa mnogo lakšim životnim situacijama, negde gube energiju i snagu i volju za životom. Ti si zaista neko ko daje i šalje jednu sasvim, sasvim drugačiju poruku. Koliko, ja opet kažem, pominjanje tebe kao inspiracije, prosto možda i ljudi sa invaliditetom će se osmeliti, osnažiti da izađu malo više u javnost, da pokušaju da se bave nekim sportom, da pokušaju da budu potpuno ravnopravni članovi društva, jer evidentno mnogi od njih to mogu. Ali je možda i pitanje podsticaja, možda pitanje, kod nas još uvijek se nekako na invaliditet, bojim se, gleda kao i na različitosti, možda to mnogi ljudi doživljavaju kao neku vrstu, pa ne znam, da li sramote, da li drugačijeg nečeg. A jednostavno, videvši tebe, kako si siguran u sebe, kako si snažan i jak i ubeđen u to što radiš, verujem da ćeš mnoge podstaći, a sigurno već i jesi, da izađu među ljude. Meni bi bilo drago da se to desi, ako i jedan od hiljade i hiljade koliko ih ima u Srbiji krene, to jest tako se, kao što ste rekli, osmeli na tako nešto, meni bi bilo drago, ja bih smatrao da je sve ovo opravdano i da sam učinio pravu stvar. Tako da meni bi bilo izuzetno drago da to bude tako kao što vi kažete. Tako da ja bih voleo da ljudi da vide moj primjer i da ga donekle slede. Tako da i onda ćemo svi zajedno olakšat ćemo jednim drugima pojavljivanje, komunikaciju i tako dalje. I naučiti se da ono što je drugačije nije strašno, da jednostavno je sve to tako, život i osobe s invaliditetom nisu krive što su osobe s invaliditetom, niti su želele da budu osobe s invaliditetom, ali dobro, to se desilo igrom slučaja pod dejstvom nekih okolnosti, nekih faktora na koje mi nismo mogli da utičemo nikako, tako da ja mislim da to treba samo da se malo povede računa, to je da se podigne svest i onda će sve biti kako treba. Dobro, sad si u onom pripremnom periodu koji je za tebe intenzivan, znači treninzi, tu ispiti, nema skitanja, nema nekih kasnih noćnih izlazaka, dok kad to traje do prvog takmičenja, onda sledi period opuštanja, jel? Pa ne, znate kako, period opuštanja je za vreme letnje pauze, odnosno kad se završi sezona, tada mi imamo 20-ak dana aktivne pauze takozvane, mi tada moramo da posećujemo bazen ili da se bavimo nekom fizičkom aktivnošću da bismo
da ne bismo se ugojili, da ne bismo izgubili kondiciju, šta znam. Tako da, da to je tu negde, tad je ta neka pauza. Naravno, i ovako niko nama nije rekao striktno ti sad moraš da to, to, to i to da radiš. Naravno, ako nekad osetim potrebu da izađem, jer svi smo mi živi vrhunski sportisti, su živa bića. Tako da, da pogotovo ako smo mladi, naravno da možemo da napravimo neki izuzetak i da izađemo i da se opustimo normalno sve što radi mladi, ali ne smemo da se poistovetimo sa njima i da recimo svaki vikend sad mi krenemo da izlazimo i da šta znam, piće i tako, i postoje još neki novo gori poroci koje danas mladi prožnjavaju, tako da mi to ne smemo nikad sebi da dozvolimo. Znači uvek imaš onako pred sobom, ja sam sportista, to ne može tako, ako hoću rezultate, ne može tako. Dobro, sad koliko ti, pored ovih treninga plivačkih, ili imaš teretanu ili imaš, ne znam, upravo šta još tako, imaš? Upravo radim teretanu sa studentom DIF, odnosno čovjeka koji je završio fiziologiju u Americi, zove se Viktor Istić. Sa njim radim teretanu, tako da to je normalno, to je sve u cilju da se pospeši plivanje, odnosno plivački rezultati. Da ne ispadne, ja se čitavog dana nešto od tebe tražim, tu neku poruku, tu neku, opet, tu inspiraciju, ali šta bi negdje bila, i da se ne vezujemo samo za osobe s invaliditetom, da se razumemo, ti si inspiracija svima, ja verujem, dakle, upravo tom motivisanošću svojom i rešenošću da, kako beše, gađaš na mesec, pa da, ako... Da, pa ako promašim da budem među zvezdama. Upravo. Šta, kako onda? Kako ljudi da izvuku iz sebe tu energiju, tu motivaciju, tu... Pa jednostavno, stvari. Ne znam da li moja životna priča mene motiviše da znam šta sam sve priživio, pa da me, možda je to ta neka iskra koja čini to da budem toliko motivisan. Mada mislim da bi svaki čovjek trebao da nađe za sebe neku motivaciju i neki cilj i da se trudi da gura ka tom cilju. Znači sve u tom u tim nekim, sve je realno i sve je moguće ako je snaga, volja, upornost pored tebe. Tako da to je neko moje razmišljenje sad. Možda ja grešim, možda nisam u pravu. Ali ja sam samo jedno veliko dete, Kraljević i prosjak, sve u istima, mojim nebom još zmajevi lete, u džepovima čuvam zlatni mesečev prah. Pa mi dođe makar dan, jedan ceo dan, s nekim dragim da podelim, da poletim kao onaj ludi Petar Pan. Makar dan, jedan ceo dan. Pa-da-ba-da-ba-dum, pa-da-ba-da-ba-dum, pa-dum-pum-pum, pa-da-ba-da-ba-dum, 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 pa-dum-pum-pum, pa-da-ba-da-ba-dum, pa-da-ba-da-ba-dum.